Neće brlju više niko da pije. Neće, neće. Znaju ljudi, to je kao i sa vinima. Neće ljudi više da piju ono najlošije. Neće piju vino od 300 dinara. Jeste, jeste. Ta kultura se i vine rakije. I vine rakije se diže dramatično kulturno. Ljudi znaju već taj rakije. Jesi pitao, možemo li što da pomognemo? Razgovarao sam sa gospodinom. Pitao sam ga za ovaj konkurs za destilerije. Da kažem, to što on razgovarao, to ne znači ništa, zato što on ume, počne razgovor o rakiji, vinu, grožđu, šljivi, a završi na ratu u Siriji. Kako on to uspe da dođe do rata u Siriji, ne zna niko. Nismo bili u Siriji još. Nisi danas. A danas nisam. Znam čoveka, zato kažem. Nego jesi ti nešto konkretno pomogli? Nisam, rekao sam čovjeku, dao telefon da me zove za konkurs. Hoćeš da pomogneš? Pa naravno. E, dobro, tako. A šta drugo da... Živi bili sve najbolje u svojim porodicama. Za sudove. Živi, ajde popijte sa mnom, što ste sad? Ja sam juče iz bolnice, baš mi žao. Šta ima veze? Pa neki ti smo smije. Ja svaki dan pijem lekove i ujutru i uveče. Evo, hoću, evo sam. Evo, šta sad? Ja kada sam ga pitao, nije htio. Pa volje što si izašao iz bolnice, treba da popiješ jedno. Kaže, Ines Torović i Teodorović da mora popiješ jedno. Pa jeste. Pa da. Ja sam slušao, kažu Ines Torović i Teodorović. Svi doktori kažu. Živeli ste, živeli zdravo. Evo, nek dobro, rakija.